Rođen je 30. novembra 1969. godine u Minhenu. On je televizijska ličnost i bivši kriminalac. Sin je Milanke i Srboljuba. 1987. godine počinio je prvo krivično delo. 1983. godine započeo je vezu sa frizerkom Danijelom Đukić, sa kojom ima sina Lazara. Učestvovao je u dokumentarnom filmu Vidimo se u Čitulji, a njegova čuvena rečenica Hiljade i hiljade trbušnjaka i dan danas se citira. 16. januara 2010. godine uhapšen je sa svojom majkom Milankom i četiri člana kriminalne grupe pod sumnjom da trguje narkoticima na relaciji Novi Pazar-Beograd. 1. februara 2015. godine venčao se sa Ivanom Veljković i sa njom ima ćerku Veru. Krajem avgusta 2015. godine ulazi u jedan reality show program, ali zbog nasilničkog ponašanja i fizičkog napada na Radeta Lazića, moj večerašnji gost je tada bio diskvalifikovan. On je hrabar, neustrašiv, grub, surov i brutalan. On je dečko sa asfalta. Njegovo ime je Aleksandar. On je Kristijan Golubović. Dobrodošli u Pretres. Pa, evo, samo najavi ima par već grešaka. Grešaka. Tako. Pre svega, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, dobro vas našao. Hvala ti što si došao u moju emisiju Pretres. Posle ihahaj dogovaranja. Da, pa eto. Kristijane, puno radiš, non stop si zauzet, tako imaš je puno obaveza. Tako je, ceo život sam radio, ali ovaj put najviše radim, zato što radim za pravu stvar. Šta radiš? Koja je to prava stvar tvoja? Pa, ide, prinova je došla i polako stasava i treba da je sačekam onako kako valja i kako treba, a to je ono što se kaže narodski, da ima svega i svačega, da bude srećno, zdravo i bogato. Ti si neko ko zaista voli decu, ti si neko ko voli zajednički život. Jako ljudi misle da nije tako. Negde u dubini duše si ti neko, ti si emotivac jedan. U stvari, ne znam koliko ljudi to znaju. Pa, počeli su da saznaju preko tih, ajde, gledali su me na televiziji, onda su me sve više upoznavali i shvatili su da sam veliki emotivac i da u stvari meni je ovo sve, porodica, moj mir, neki moj svet u koga gradim uvek kineski zid i ne dam da u njega niko uđe. Čuvaš svoju auru. Tako je. Tako je. Si bio nekad neko vreme sam, na primjer, da nemaš devojku, da nemaš duži period, da si bez veze, da si bez seksualnih odnosa, da si bez ičega, da si sam? Teško, zato što bez ženskog prosto ne mogu da... Ja sam imao žene u uslovima gde je nemoguće žena ni da uđe. A kamoli, jer sam se snalazio na razne načine, jer meni su žene najbolji prijatelje. Tako sam sebi nekako stvorio situaciju da uvek imam neku bitnu ličnost žensku koja je uvek tu da mi nešto čini što ja izmišljam ili što ona izmišlja. Sad si rekao da nekako bio si sa ženama i tamo gde oni nisu mogli da uđu. To aludiraš na pritvor. Na zatvor. Na zatvor. Izvini, nije pritvor, nego... I pritvor i zatvor. Posle pritvora ide zatvor. Teško ja iz pritvora ne izađem. Ne znam ja još dovoljno. Ne znam. Kako se to ulazi? Kako one mogu da uđu tamo? Pa znate kako je, imate ono, uz dva svedoka u opštini kao nevenčana supruga, pa uđe. Koliko li si ih imao, Kristijane Golubovicu? Sačuvaj Bože, to neki put nije ni za pohvalu, znate. Za muški svet jeste, za opšti svet normalan, rekao bi šta je ovaj seksualni ili emotivni manijak. Ti si privilegovan čovjek, nema što svako. Kristijane, kad sam se pripremao za emisiju, imaš neke žene, silne neke, pa sam iščeprko i tu neku frizerku, pa sam iščeprko i ovo i ono. Koliko brakova ima Kristijan Golubović? Jedan je opštinski, jedan je crkveni. Znači, sa Danijelom Đukić, što kažete, frizerka, ona nije obična. Ona je završila akademiju Vidal Sassoon u Novo, ona je šišala najveće hollywoodske i glumačke zvezde Evrope i sveta. To je majka mog deteta, pokojna Danijela Đukić, koja je živjela tu iznad u Knez Mihajlovoj. Rodila mi prelepog sina na Badnji dan, 95. u Atini, razbolila se od karcinoma
i nakon 27 godina veze sa mnom preminula. Ona je bila divna osoba, ali nikad im nije bio papir bitan. Druga po redu je bila ta Suzana Milojković, službena žena koja je jurila za mnom jedno dve godine, uhodila me, učila moje navike, ne znam šta nije ona prošla da meni sazna u srž šta volim, šta ne volim. Predstavila se kao žena koja je takva kakvu ja volim najviše na svetu, ali je sama to napravila da tako bude. I ja sam joj ženio ono u zatvoru. Znači, bilo je ono kao u filmu. Međutim, mogu iskreno da kažem, tu ženu nešto nisam ni voleo. Od prvog momenta, kakav je način bio, kako je ona mene jurila, uhodila, kako je htjela da dođe pošto po to do mene. Ali u trenucima tada, kad sam ja bio u zatvoru, ona mi je bila od koristi, službeno-tehničke koristi i ja... Ona je koristila svoje emocijama, a ja sam koristio svojim poslovima. Pa šta ima to Kristijan Golubović pa ga toliko žene jure, pa mu ne daju mira, pa ga hvataju, guše, dave. Šta to Kristijan Golubović radi njima? Pa ja sam sinoć vozio Kristijan kući. Molim te, samo da ti kažem, pre svega, izvini što te prekidam, večeras sa tobom zaista onako jedan iskren razgovor. Je li to okej? Ja sam navikao tebe, gledajući tvoj intervju, da si jedan iskren čovek. Ja uvek kažem istinu, samo što ljudi toliko se kao nešto frapiraju da ne veruju. Pa onda pričaju basne ili bajke, pa ja ako lažem sada i ovdje vas, lažem sebe. Jasno. Šta ima Kristijan Golubović? Koji je to X faktor? Šta im radiš, čoveče? Ja im radim sve. Ali bukvalno sve. Bravo. I što zamisli i što misle da je u maštini nemoguće. I ja kada mi ispunim, znaš kako, mene je baka učila još kad sam bio mlad, jako mlad. Kaže, ako dva put nasmeješ od srca devojku, treći put je odvedi pred oltar, nikad ti neće reći ne. I si poslušao baku? Jesam, jedno par puta sam pokušao i uvijek je rekla da. Uvijek je rekla da. Da, i onda sam morao to da... Jesi u mladosti bio takav šmeker i neodoljiv, jesu i tako i žene u mladosti, jesu, to je to. Da, to je bilo od malih nogu, uvijek neki džemper drugačiji od drugih. Sat na desnoj ruci, uvijek neke, i kad nisam nosio naočare, ja spičem neke lila, narandžaste čizme, opičeno oblačenje, ovi svi kosu, ja se ošišam do glavi i udarim dve trake. Oni svi tako kao ja, a ja pustim lokne duge i onda izigravam Jim Morrisona. Dokle si imao najdužu kosu? Pa malo ispod polovine leđa. Tako. I jedne noći se probudim, usnuo sam bio i ušao mi je veliki pramen u grkljan. Toliko sam ga progutao da sam se probudio, sanjao sam da mi je zmija u ustima. I vadio sam onu kosu i onaj pramen i krenula mi ona muka. I samo sam uhvatio ovako kosu, nož i isekao celu kosu ovoliku. Meni je majka to čuvala jedno 10 godina i još dan danas imam tu kosu u kesi. Eto, to nisam zaista znao. Da. Kristijane, jel misliš da je to što si bio opasan momak imalo tu prednosti da te žene vole? Inače, žene vole te opasne momke i toga. Pored toga tvoje karizme... To je samo dodavalo na sve ono što sam ja imao, taj X faktor, dopadljivost, zanimljivost. Ja toliko umem da nasmijem opštu masu, a kamole, zamislite devojku koju... Pa imali smo prilike da te gledamo po 24 sata dnevno na televiziji, tako da smo mogli da vidimo i kako vodiš ljubav, i kako plačeš, i kako se nerviraš, i kako ti je žao, i kako pomažeš. Sve si pokazao. Tako je. Sve si pokazao. Znate kako, ja gledam u životu da živim za druge. Jer meni je glup život živjeti sam za sebe. Jesi srećan čovjek? Jesam, veoma sam srećan čovjek. S obzirom koliko sam nesreće doživeo. Ja sam jako srećan čovjek i najveća je sreća činiti nekome sreću. Ja mislim da je to nešto najlepše u ovom životu. Kristijane,
Da li si ti spreman za jedan pretres večeras da mi prečešljamo šta su to mediji pisali o tebi i da komentarišemo sve te naslove? Naravno. Jel može? Naravno. Naravno. Spreman? Jes. Ne plašiš se ničega? Pa šta? Dobro, ništa. Dragi gledaoci, počinje pretres sa Kristijanom Golubovićem. Gledamo prvi naslov. Ja sam kleptoman i lopuža. Kristijan otkrio da li je snimak njegove krađe parfema istinit. Joj, Kristijan, šta si bre to uradio? Celu Srbiju si podigao na noge jednim potezom. Znaš šta je, pazi, neko izmišlja neke porno afere, neko dva dilda, neko gađa policajcu kamenjem ove automobili i razbija tučega. Eto, nama je zapao parfem. Toliko sam u životu parfema i nakrao i kupio da ja mislim da bi mogao jedno 10 olimpijskih bazena da napunem. I sada dođu, kada nisam ukrao, da me optuže. 100 puta sam bio u prilici da kocka od 50 kg narkotika stoji ispred mene. Ja kažem, nemojte ni da me ponudite, bit će problema. I onda, ne budete u toj crkvi, ne nađu vam drogu i osude vas 15 godina za 100 grama tuđe droge. Koja je nađena 20 km od crkve Svetoga Marka. Ali vi odležite 8 godina. I do dan danas, ja priznajem, kategorično, nisam narkodiler, nisam se drogirao nikad, nikad nisam nosio nekom drogu ili uzimao nekog. A zašto su to okarakterisali kao narkomana, kao dilera, kao prodavača droge? Zašto su te tako okarakterisali? Pa skrnavljenje, satanizacija. Mediji se hrane likom kao što sam ja. Prosto je tako. Ako vi imate zlu nameru, vi ćete u najavi ovoga, rekli ste bivši kriminalac, ali zamislite kad počinju ove, sad da ne nabrajam neke novine, kaže, bivši robijaš Kristijan Golubović ukrao parfem. Prvo, bivši robijaš nije ni profesija, ni karakteristika, ni, ja ne znam šta je zanimanje. Bivši robijaš. Ja sam mašinski tehničar diplomirani, upisao sam akademiju likovnu, nisam krenuo, nažalost, da budem i akademski građanin. Govorim 4 jezika perfektno, proputovao svet, edukovan, pročitao 5000 dela. Znači, ne znam zašto me karakterišu kao bivši robijaš. To nije meni ni zanimanje, niti sam ja kao ličnost tako ostao. Jel ti smeta to sada? Pa kako mi ne smeta kada znam da sam bio u sredini gde ne pripadam. I bio sam zbog dela koje nisam napravio. A dela koje sam napravio nikad nisu došla u javnost i nikad nisu, ili nedela, da kažem nedela boja koje sam uradio, nisam prošao ni stanicu u policiji. E to je neki kao yin-yang ili nije na mostu, nego na čupri. Ja ne znam šta se meni dešava u životu. A koliko ti je sada teško da ti objasniš narodu i naciji? Postoje ljudi koji te vole i ne vole. I sada one ljudi koji te ne vole, oni kažu, aha, to je onaj kriminalac. To je onaj lopov. Znaš, e kako sad ti, na primjer, kako se sad boriš sa tim da ti tim ljudima dokažeš da to nije tako? Da ti nisi to? Pa eto, s vremena na vreme ukradem neki parfem i onda im opet razbudim, a pa da, on je to, to je ona lopuža. Čekaj, Kristijane, čekaj, molim te. Jel si stvarno uzeo onaj parfem ili nisi? Na snimku se vidi da jesi. Gde ja? Stavio sam u korpu. U korpu? Pa da. I otišao regularno i platio? Nisam ga ni platio. Nisi hteo ni da ga uzmeš? Nisam hteo ni da ga uzmem. Što je najgore. I sada oni su trebali ja da vratim parfem u raf. Što? Nije mi se dopao, stavio sam ga bilo gde. Nije zujalo na vratima, imam zujalice. Niko me nije zaustavio i pitao, je li ti si nešto uradio van zakonito. Ništa, posle nekoliko dana ili 10 dana javlja se snimak, pre toga uca na nekog momka, nestoje parfem 10.000 uradnje, ako daš moje majice 2.500, za tri druge majke, tri druge majke me uopšte ne zanima. Moja će da oduzmu 2.500 od honorara ili ti plate.
Ja kažem, dečko, prijavi, objavi slobodno snimak. Tu i tu nisam ukrao parfum. Tačka i kraj. Pap! Video snimak, prijava, išli smo u policiju, davali izjavu. Kažem, šta je ovo, trudna žena? Kristina posle ne može da uđe u normalnu radnju, kaže, čini mi se da svi gledaju mene, da li ću nešto da ukradem. Trudna je, tužit će tog čoveka, tužit će tog koji je izbacio snimak. Prvo, zakonom ne možete da izbacite snimak, to je istražni dokaz. To mora prvo da se ustanovi šta jeste, šta nije. Šta je istina, pa ako je istina uz dozvolu? Niko nije našao parfem kod nas. Parfem se vidi da ulazi u korpu i na jednom ga nema. Gde je on? Pa vi imate, morate od A do B tačke skroz do izlaska da vidite gde je. Ako sam ga uzao, što nije obezbeđenje me zaustavilo da mi pretrese jaknu, kesu, džepove, bilo šta. Nema, to je farsa. Afere se prave. Mi smo meso za to. Topovsko. To si rekao i malo pre. I udrite po nama, nije problem. Ali ajmo da imamo jednu granicu. Žena je trudna, tada je majka bila bolesna, sam malo umrla zbog droge u zatvoru. Narkodilerka sa 60 i kusar godina. Sramota. Kada pominješ sada te granice i to, imaš ti granice? Ja moram da imam granice, ja sam normalan čovek. I kad psujem, i kad plačem, i kad jadikujem, i kad se veselim, morate da imate granice. Pa ne može, rodi vam se sin, sad polupate celu zgradu što se rodio sin, celu noć da ispaljujete vatromete i da pucate u vazduh i da puštate muziku. Znači, granica u svakoj normalnoj situaciji mora da ima. Jasno. Možemo na sledeći naslov? Može. Kristijan zauvek precrtao bivšu suprugu. Zbog sadašnje devojke se odlučio na skandalozan potez. Ono što je uradio će vas šokirati. Pa ja sam bio uvek originalan. Sada da stavljam lik preko lika ili novu da stavljam na staru. Ili ko što rade ove, kako ih ja zovem, pajdare što se pumpaju i tetoviraju. Kako ih zoveš? Pajdare. Pajdaju se, pajdaju. Ajmo trepavice, ajmo usta, ajmo nos, ajde uši, ajde ovo, ajde ono guzice. I na kraju imamo lutku iz onoga sex shopa. Ja ih zovem pajdara. I sada... Tetovaža na tetovažu? I sada ja da ne bi stavio tetovažu na tetovažu kod te pajdare što kao Janko, Marko, na kraju tribal, pa ruža, pa... Ne znam šta, i na kraju crna, onako kao znojnica Adidas crnu istetoviraju. Pa nema de više, kad ima 18 frajera, 3 potencijalna muža i 3 deteta na zglobu. Znači mora pajdara da ga udari onda, a onda je kao to maorski. To je fora, znaš, ona vere u paganske. Čekaj, ko je za tebe pajdara? Jel možeš da mi kažeš, ko su za tebe te devojke sa javne scene? Pa to su ti one što poljube teglu, vruću pa im usta dođu kao ono od majmuna šupak, pa onda imaš ove druge što imaju trepavice, ne mogu da zatvore ili otvore oči, zavisno da li su japanske, kineske ili ove iz s onim običnim lepkom. A koje su to devojke, jel možda mi kažeš? To su instant lepotice. Nikad bile duhovno lepe i nikad bile fizičke lepe. I onda pomisle da može i jedno i drugo za nekih, ajde da kažem, 1500-2 evra da nakarikaju na sebe i da se dopadnu jednom šmekeru. I ja vam kažem, ne možete pravom šmekeru, pajdara ne može se dovoljiti. Jesi imao nekad uživati neku pajdaru? Bio, hoklica i štikla. To da, ali... Ali nešto ozbiljno, prste ne. Prsten, neka putovanja, sedam ono, ljubim ruku, svakoj. I drolji sa ulici ispod mosta i najvećoj dami kraljice. Ali, batice, da ti vodiš u krevet, prvo postoje bolesti, postoje bakterije, mikrobi, mirisi, miomirisi. Čekajte, ljudi. Napajdala si se... Gaće ti kao lasti samo što nije pukao.
Pa ne može. Ima finesa. Čak i one skupe pajdare od preko. Imaju neki nivo. Pa prolazi fora. A ove naše su... Da ih poređaš odavde, sada od Zoološkog vrta, pa tamo negde do Terazije, možda bi se tri izdvojili iz grupe, to je kolon, kao na traci štampaju. Ti si jedne prilike govorio za Maju Marinković da je jako lepa devojka. A ona je cijela plastična, je li tako? Sad si mi malo kontradiktoran. Ne. Ja sam rekao da je Maja Marinković pajdara koja dobro izgleda. Zašto? Kad smo mi videli Michael Jacksona koji se onako operisao, bio je jedinstven u tom i nekako je njemu pristajalo to. Ono to i plus taj izgled bio je specifičan. Kad su počeli da ga glume, samo su bili blaga kopija njega ili loša ili kineske i tako dalje. E Maja, sada je upoređuju sa nekom tamo drugom pajdarom, da li koračkom ili sne, meni, na primjer, lično, zgodnija je od 90% pajdara. Lepše, njoj je nekako, ko Janet Jackson, čučnilo to plastičaranje. Samo sam to rekao. Maja jeste sva plastična, ali i telo i izgled joj je čučno. Nekako je u stilu, ona je Romkinja. Tako da je čučnilo nekako i ona egzotičnost u njoj, i plastika, i zgodnoća. Ona na sve. A po meni, kriterijum njene pedantnosti je fascinantan. Zato što sam ja perfekcionista koji je kompulsivno impulsivan i njena pedantnost se graniči sa perfekcionizmom. Zato što je čista, uvek uredna i kulturna. Jasno. E sad, ono kad pogledamo sa Janjušem šta je radila i obitisala u onom, kako se zove, u ovom realitiju, to joj ne služe na čast. A reci mi tako, kad si rekao da sad Maji Marinković čuči tako, kome ne čuči? Kojoj to starleti ne čuči? Kojoj to... Neka sam ja starleti. Izvini. Pajdare. Pajdare, izvini. Pajdarama ne čuči, 90% pajdare su skrenule sa pravom. Ajde sad ti meni reci, kome ne čuči, ako njoj čuči, kome to ne čuči? Pa ne čuči je 90% takvim devojkama. Kome? Ani Korać? Ne. Tamari Đurić? I ona sama... Tamari... Meni Tamara nikako nije izgledala tamo u... Sad ne znam, nisam je vidio sigurno godine i po dve dana da je vidim nešto, opraćam pažnju. Ali meni je, na primjer, i Jelena Krunić je nekada super izgledala, bila je atrakcija. Poslije malo kad se gojila i kad je već izgubila totalno obrve i kad je pretjerala sa piercinzima, ne valja. Ja sam doživio tamo na da vidim da je jedan balon silikonski pukao toj Tamari. Grozno izgledalo. Mogu sam da zamislim samo koliko je tu devojku bolelo sve u grudima od tih operacija. Ana Korać? Ana Korać, nju nisam imao prilike nešto da se družimo i da je gledam. Ali... Kakve sam slike video ranije o njoj i kad se posle kad sam pogledao, to je totalna transformacija. I popravila se. Dobro, stoji joj, ali... Je li dobra riba ona? Ne bih rekao to. Ne bih rekao zato što ne volim totalno niske sa krivim nogama. Imao bih da zamerim to, a to ne može plastičnom operacijom da se sredi. Devojka, da bi se napajdala, mora da ima primarnu lepotu, znači osnovu, skelet na koji mora da se nadograđuje. Ja kad sam bio kao klinac, imao sam ramena, visok, jake noge, velike šake i mogo si da vajaš. Ovim vrstom sporta, onim i tako dalje. A zamislite kad ste mali, ćelavi, debel. Tu ne možete da ispravite krivu drimu, pa makar stavili kilo cementa na njega. Ne može, ne može da se izvede. Devojka, kraljica silikona koja je dolazila 3 godine kod tebe u zatvor.
Tijana, nije tri godine, godinu, možda godinu i pol dana. Djevojka je, ja mislim, obsesivno bila zaljubljena u mene, ja mislim da je i dan danas, ali i stalno mi iz nekih razloga nalazi broj i javlja mi se i to. Zaista jako naporna, ali ona ima dobru dušu i napaćena je. Zagrizla je malo taj alkoholizam. Sve hoće da učini za bilo koga. Koga zavoli i kome je prijatelj, stvarno je prijatelj. Si bio nekad sa devojkom zato što ti je bilo žao te neke devojke? Mnogo puta i sa željenja imamo veze. Pogotovo i ja sam imao... A seks? Ja sam imao jednu Mariju koja je imala, da prostite, grudi, pa sigurno između 8 i 12. I to nije moglo ni tregerima kožnim da se drži. Niko nije hteo s njom da spava. Ja mučenik dođem tamo, ja kao neki ratni zločinac dođem. Ajde, Marija, malo matematika, malo dovati one balone. Te levo, te desno sam se valjao s njom. I na kraju ja ispadnem ono da ja skidam neku nevinost tamo. Devojci koja, ja ne znam, mučenica što je uradila s onim grudima. One grudi stvarno treba ona kolica za samoposlugu da nose. Stvarno imala veliki problem i sa kičmom i sa vratom i sa svim. Jesi ti smetale te grudi? Tada kad sam malo onako skakuto po njima i ne, bilo interesantno. Ali kad vidite devojku koja ide iza ćoška, idu grudi pola metra pa onda tek devojka, stvarno ste preneraženi. Ona je morala nešto da učini s tima. Znači ti si imao seks i sažaljenja? Pa, evo, to bi rekao da jeste. A gledaj ovo, Kristine. Niko nije hteo devojku sa tolikim grudima. Da, a čekaj, kad si sad pomenuo to skakutanje i to, u jednoj televizijskoj emisiji Jelena Karleuša je pomenula da si ti izjavio na naslovnoj strani da si skakao Karleuši po... Ne. Se sećaš toga? Kako se ne sećam, zvao me čuveni Duško. I njen suprug i ona tamo kao jaču tužbu. Međutim, ne mogu da se setim s... Neki je časopis tabloid bio, napisao je to iz čistog mira jer sam ja skakao po nekim strunjačama. Pa su napisali Kristijan je skakao po Jeleninim grudima kao sada na strunjače. Nikada nisam izjavio. Čak sam i njenom mužu rekao i da je bilo tako nešto između mene i Jelene, što nije. Ja nikad ne bih rekao da sam džentlmen, to tako ne ide. A jesi bio sa nekom pevačicom nekad? Ma jesam sa... Sa kim, Kristine? Možda mi odaš jednu tajnu oko. Ti si prvi put kod mene u emisiji i stvarno, eto, s tobom hoću da otvoreno razgovaram o sebi. Ali ja ne mogu, jer one su sada mame, bake, kraljice, carice. I ti si sada otac, kralj, car, i ti si sada neko... One su sada neko i nešto. Tada su nosile grilonke prašnjave, imale afrofrizuru, onu pola blanš, pola otpad, razumeš li me? Zvali smo ih atomsko sklonište, tu smo se skrivali. Kad nemamo šta da radimo, ono, razumiješ mi. A čekaj, aj mi reci jednu. Je li ovo dozvoljeno u emisiji da se cerekamo na tuđu muku? Aj mi reci jednu, molim te. Reci mi koja je to bila atomsko sklonište. Molim te ko Boga. Ja mislim, jedno 75% njih je bilo atomsko sklonište. Au, brat. E sad, neka se vređaju kako hoće. Neka se vređaju kako hoće, daj mi ti. Danas kad ih vidim voštane figure, pola njih su moje ili, ajde, dogodište 10-15 godina mlađe od mene, sačuvaj Bože kako izgledaju, ukočene, zakočene, potoksirane. A reci mi, koja je to bila naša neka pevačica atomsko sklonište? Mnogo me zanima. Ne mogu, iz poštovanja ne mogu. Pa iz poštovanja, pa dobro, to je bilo, pa prošlo, Kristijane. Ma nije, zato što neki imaju muževe, neki imaju bre i unuke. A reci mi neku koja nema, aj nije sa nije, sad svaka da je udata. A bile su neke i mlađe i sada su u vezama. I pop pevačice, i narodne pevačice. Pa aj neku narodnu koja nije sad, ni baba, ni strina, ni ujna, aj koja je to bila?
Znam ja da ti znaš ko je. Hoćeš to da čuješ od mene. Ja pitam. Ja sam preveliki džentlmen i sada imam ženu i koja je trudna i ne bih voleo da kažem. Nećeš pričati na tu temu. Ne. Poštaj. Hoćemo dalje. Idemo dalje. Ajmo. Kristijanova devojka izgubila bebu, pa je zadesila još jedna agonija. Kristina završila na operacionom stolu. Kristijana, ovo je malo bolna tema i tema o kojoj neću puno da te diram, ali želim da čujem tvoje mišljenje. Kada je Kristina Spalević, buduća Golubović, zatrudnila sa mnom, požurili smo na 20 betu da se svima pohvalimo kako je zatrudnila. Ja ne mogu da ti objasnim da najbliži pored nas su prosto kao da smo im javili da je neko umro, a ne da je zatrudnila. Takvu atmosferu smo zlu imali oko nas, da su nas svi maleri tada poterali. Moja Kristina je u roku od pa nekih 10 dana prokrvarila i počela konstantno da ima te gobe. Beta je normalno rasto kako treba da raste, međutim krvarenje malo pa se pojavljivalo. Na sve to odlazi u bolnicu jedne večeri kad joj se ukočila cela leva i desna strana. Pošto naši doktori su, ja mislim, studirali na Marsu, pa nisu vidjeli da ona ima gangrenu slepog creva, koja je naprasla, odguralo bubreg skoro do karlice i ona je krenula da se truje, da sepsira i da devojka je počela da umire. Odvedemo je od obične operacije slepog creva i čišćenje kao navodne van materične trudnoće. Kristina Spalević ostaje 3 sata i 50 minuta na operacijonom stolu, čišćenja, borba za život, ovo ono i ništa. Tajac, niko da se izvine zbog loše dijagnoze. Počeli su hejteri, on ne može ni da napravi dete, on je starkelja, ni ono dete nije njegovo, ni ovo i tako neke gluposti. I kada je rekao doktor da zbog posljedica operacije ne smemo godinu i po dana, bukvalno ni seks da imamo, ja sam rekao, ja sam supermen, sad ću ja da vam pokažem kako mu jodera jarca. I ti si pokazao kako mu jodera jarca? Ja sam pokazao da je ona u narednih 5 puta spavanja sa mnom, posle teške operacije, sa ožiljcima od rena i od konaca zatrudnjala fino, pa smo sakrili od svih i najrođenih da je trudna, pa sačekali betu na 15.000 i onda smo u trećem mjesecu, tek u početku, objavili da je trudna. Ali to sam hteo na koji način. Uplatili smo nešto u Parizu, hteli smo da nam Đoković, Novak, u finalu Roland Garrosa, kaže, ja bih samo želeo da kažem onako na srpskom mikrofon da je Kristina Spalević trudna sa Kristijanom Golubovićem. Da betoniramo ne hejtere, nego da stavimo tačku svim majmunima ovog sveta koji su ikad sumnjali u moje sposobnosti i da prostite mog Đoku. To sam ja hteo da im uradim, da vam ja pokažem. A tim hejterima, pošto su 95% muškarci, a nisam homoseksualac, i njima bi ja pokazao da sam homoseksualac, ispadali bi im oči. Koliko sam ja sposoban i koliko nisam. Ali pošto to ne možemo, izbacujemo tu banalnost iz glave, ja sam dokazao tamo da treba da dokažem. Treći put ću biti i tata i hvala Bogu ona ulazi polako u četvrti mjesec i sve u najboljem redu. Hvala Bogu da je sve tako, ona je jedna hrabra, jaka žena. Da, Kristina. Ona je jedna baš hrabra. Ona se ne nervira kao ja. Ona je za kratko vreme ostala i u drugom stanju. Da, sve. Posle svega toga i to nije mala i... No sve, ona je kao čigra, ona sada radi, ona ode vam, ode vam. Ništa nije teško. Samo na kraju dana ja pretrpim sve njene hirove, zato što... Sve posljedice truda, rada, neke nervoze, mora negdje da ispolje. Normalno, normalno. A ja sam njen i džak za udaranje, a sinoć kad smo išli kući i onaj X faktor za koji si me pitao, ona kaže, šta je to u tebi što nam svima ne da mira? A ja kažem, ti nikako da shvatiš
da si ti udata za Supermana. Kad to shvatiš, sve će ti biti lakše. E sad, Superman, Kristijan Golubović, jel taj džak za udaranje jedino Kristine ima? Jedino ima deca. Ima dečica. Kad god imaju neku tegobu ili nešto im treba u životu, evo ja im kažem, njihov tata, dođite, požalite se, izderite se na mene, uvredite mene, šta god ružno ili dobro, recite samo meni. Ja znam da ću biti prvi i uvek, zauvek za vas tu, da vam pomognem i ukažem na najbolji mogući način šta da, kako iz te situacije da izađete. Nek ja budem taj. Reci mi, naprimjer sada tvoja deca, hvala Bogu, zdrava, prava, sve kako treba. Tako je. I naprimjer ti si se bavio nesvakidašnjim poslom, je li tako? Jeste. Kako ćeš ti sutra svom detetu da objasniš, tvoj tata je radio stvari koje nisu legalne, nemoj ići ovim putem, idi ovim. Da li ćeš moći da se izboriš sa tim i na koji način ćeš da se izboriš sa tim, kao što si mi sad rekao da ćeš svoju decu da usmjeriš na pravi put? A ti si vjerovatno čovjek koji zna koji je pravi put. Pa evo, ja pokazujem na kom sam putu, s tim da sam vaspitao dete, obrazovao ga, školovao ga i on sada radi pošteno kao pošten čovjek. Bez psovki, bez kriminala, bez zatvora, bez peripetija. Jedan lep, fin, kulturan i školovan mladić koji radi sasvim pošteno svoj posao. Moja čerka je jedna od boljih učenika u školi. Je li imala nekad problem zbog tate? Nikada. Je li imala ono, aha, njoj je tata, Kristijan Golubović, s njom ne može da se družiš, s njom ne može, je li imala to? Nema. Kraljevo je mala sredina. Svi se znaju, kvaliteti odmah dođu na površinu. Pozdravljam i moj rodni grad Kraljevo. Eto, vi sami znate kako je tamo prelepo. Jasno, i živjeti jasno, mirno, divan grad. Odlično. Ona ide u bataljon tamo. Mm-hmm. To je, ona ima do svog ulaza od školskih vrata 100 metara. Dobro, znam i gde su. Tako da, da, ona se prošeta sa svojom majkom, najbolja majka na svetu. Jesi u kontaktu sa njom? Jesam, sada jesam. Normalno, fino. Jel paćeš neku alimentaciju, jel daješ neki džepan? Odvidjeli su 15.000 dinara, ja, na primjer, sam spreman i 15 miliona evra da dam svoj čerke. Jasno, to je otac. Tako da, to je bez veze, jer ja sa Ivanom nisam. Ali sada, evo, da u sred emisije kaže šteker mi se pokvario, dođe u Kraljevo, ja sedam u kola i idem tamo. Svaka čast. Iz poštovanja prema ženi koja mi je rodila dete i koja me volela i voli me, ja nju volim na neki način i uvek sam tu za nju i moje dete. Tebe Kraljevčani vole. Obožavaju me i ja njih. Zaista, ja dosta puta kad odemo, moji su u Kraljevu i onda svi pominju kada ćeš njega da zoveš. Kada ćeš zoveš naše Kristijana Golubovića, ali tako kažu, jer me znaš za to. Uvek su. Ovo stvarno nije polo, tako? I čim su me prisvojili, kaže ti si sada naš, meni je srcu milo. Ja kad odem u Kraljevu, kao da sam otišao na Zvezdaru. Ja kao važim za Beograđanina, a najmanje sam proveo u životu u Beogradu. Ja sam od 52 godine, da neko zna, 32 proveo u inostranstvu. Koliko si godina proveo u zatvoru? 20 i 3-4. Jel ti nekad neko postavio pitanje, Kristijane, zašto si se bavio tim poslom? I zašto si to baš ti bio? Jer moralo to da bude tvoj put? Ja sam platio na Čupri, na mostu nisam plaćao. Jer ja nikad u životu nisam pao za djelo koje sam ja izvršio, ili koje je meni dokazano. Ja sam uvijek padao za neke afere, namještanja, za neke čudne rabote. I valjda sam smatrao da je to neki balans sila u nekom prostoru ili vremenu, gdje čovjek, ako radi nešto tako teško i surovo, da jednostavno, i ako se izvuče i prođe mu fora, negdje mora da padne. Meni kroz te neke nameštaljke bio sam interesantan, popularan, materijal i za policiju i za institucije. A jesi želeo ti da uđeš u taj svet kriminala? Ne. Jesi želeo da budeš okružen kriminalcima? Ma nikada. Jesi želeo da budeš to što si bio? Ma nikada, bežimo niko, đavo od krsta i dan danas i u ono vreme i ovo. Jednostavno,
Na mene su se lepili, dolazili. Dan danas imam ponuda sa mnogo, mnogo strana. Ja ne prođe jedan dan da neko meni ne ponudi jednu kriminalnu radnju ili nedelu. I dan danas? Dan danas. Ja znam da će to do smrti da bude tako. To je sad ja mogu da povežem vas kao kriminalca sa drugim kriminalcem i čak da imam čar od toga, Kićanović, zato što sam vas spojio. Da li je to droga, oružje, prostitucija, provale, Pink Panteri, automobili, pasoši, sve se nudi. Ali ja jednostavno kažem, brate, sad sam se smirio, čekam treće dete, četvrto ću do godine, pošto ne mogu da napravim, ali četvrto nas čeka do godine, ako da, blagi Bog, da bude sve u redu. Idemo dalje. Mene to sad interesuje. Brvnara na Kopaoniku pored potoka. Mene kuće na Vračaru čeka. Mene lokal na Voždovcu čeka. Ja imam čime da se bavim. Imam odakle i dolazi egzistencija. Imam ne bi prihvatio ništa više vezano za kriminal. Pa ne bi, zato što ja mogu da se obogatim kriminalom. Ali ja znam da kriminalom, kada padnete i plaćate račun za to što ste preko noći postali bogati, račun je tri put veći nego tada kad ste uzeli čar. Od čega sada zarađuje Kristijan Golubović? Pa od reklama uglavnom i od te radnje još imam, eto tako, spajam ljude. A šta si uradio sa novcem koji si, dok si se bavio kriminalom, imao? I gde je sav taj novac završio? Pa, treba da shvatite da su me tri žene precedile, pa tu su, ja mislim, jedno tona je samo garderobe firmirane, dato njima, gde su zlato, gde su vozila, gde su nekretnine, gde je čuda i jada. Svega sam se odrekao. S nekom imam dete, s nekom imam lepe trenutke, ja sam džentlmen, nosi, idemo dalje, od nule. Koliko imaš to važno na sebi? Dosta. Svaka nešto znači, ali imam dosta. Dosta? Važno. Ti si da. Čovjek koji je ceo istetoviran. Koliko imaš kilograma? 128, 127 trenutno. Aha. Koliko si visok? 1,95 m. 1,95 m. Jel ti nekad zasmeta tvoja kilaža? Da. Zasmeta? Zasmeta mi. Zato što sam... ja sam veoma okretan. Ali kad bi imao 10-15 kg manje, ja mislim da bi ko Spider-Man skakao, poleteo. Da. Jel možeš sad tu biciklu da uzmeš sa desnom rukom da mi je podigneš lepo tako? Mogu. Ozbiljno? Mogu. Ajde. Možeš. Opa, bačo, pogled. Suze ti, pa ode i fikus. Pa ruši. Neka ga, ma sedi. Čekaj neka. Da sredim fikus. Ajde, dok ti središ fikus, ja čitam sledeći naslov. Ajde, ajde. Ode i fikus u bicikle. Na koga ti liči taj fikus? Ovaj, namu koraći u bicikle. Dobra fora. Staviš vode u plastični fikus i izraste Ana Korać. To će bude hit fazone. Ajmo na sledeći naslov. Ajde, jel možemo? Kao da kolju prase, Kristijan Golubović urlikao dok je doživljavao orgazam sa Kristinom. Ja, komšije, kad bi govorili oni zidovi, ja mislim da bi u ludnicu završio. A šta vi radite, Kristijane? Pazite, ja sam čarobnjak u svemu životu i onda sve doživljavam onako punim plućima, što se kaže. I onda sa Kristijanom, zaista, što se tiče tog seksa, to je tako nekako leglo. Valjda mladost i iskustvo se sudarilo i ona daje snagu i ja dajem iskustvo i onda tu negde neka seksplozija emocija i fizike doživi takav vrhunac da mi prosto ne možemo ni da zadržimo osjećanja.
A Kristijane, imali smo prilike... Akustično. Akustično, jel? Da, akustično. Imali smo prilike da vidimo i ovaj, u reality show programu da zaista nekada nisi imao milosti kada je u pitanju ovaj odnos sa Kristijanom. Pa imao sam milosti uvek, nego tako je izgledalo. Jednostavno, kada u životu ovaj, uradiš neke stvari nenamerno i da su brutalne, ne stavljaju ti se na teret, nemaju tu težinu. Ja nikad nisam zaista imao nameru da bilo koga u realitiju povredi. Da, je ti bilo sramota da imaš seksualni odnos pred toliko kamera i gledalce i sve? Jeste, ja sam radio to na neki, ajde uvijao sam u poklon papir, ali... Boga mi nisi. U krevetu je bilo zeznuto jer smo mislili da neće preći granicu baš da nas toliko snimaju, da će to biti nekako drugačije, ali... Koliki je tvoj honorar bio u realitiju? 1000 evra dnevno. 1000 evra dnevno? Da. Dobro, idemo na sljedeći naslov. Priznao ga posle 20 godina. Ovako sada izgleda sin Kristijana Golubovića. Je li ovo tvoj ponos? Jeste. Jaje tu. Jaje tu. Ja sam takav isto izgledao sa dugom kosom. Međutim, Lazar ima plave oči i malo tu put na majku plavu. Znači, samo se Kristijan mali smanjio. Tako je. Kristijane, ovo je negde i bolna i lepa tema. Je li istina da si ga posle 20 godina priznao? Tako je moralo da bude. Zato se kažeš zbog toga, Kristijane? Kajem se zbog stvari koje sam uradio, pa ugrozio život svoga deteta. Šta si to uradio? Pa, jednu jaku familiju albansku. Zakačali smo se u zatvoru i... napao sam neku dvojicu braće. Sad, jedan od njih je poginuo, oni su nešto govorili da sam ja, da stojim iza toga. I onda je njegov brat, taj neki lekar, dao besu ili ti reč da će da se osveti, ali ne na taj način meni, nego zna da imam sina, ne zna kako se zove i preziva, ali će ga naći i ubiti. Da će me udariti tamo gde najviše boli i jedino što najvrednije imam. Jer su vidjeli da meni zlato, pare, vile... Ništa nije vredno. Ništa nije vredno, samo deca. I onda Ti si došao na ideju onda da ti... Ja dete nisam priznao, stavili smo na ime oca i prezime crtu, kao da nema. Ostao je Lazar Đukić, a ja sam svima govorio da mi se sin zove Luka, pa Stefan, pa ovo, pa ono. I zaludeo sam ih. Albanci nisu imali od koga da saznaju. Ja sam se tada smanjio krug prijatelja i kad god me ko pitao od njih šta je sa Lazarom i s Danielom, a oni žive malo u Engleskoj, malo u Americi, ovo ono, slabo ih i vidim, pravo da ti kažem. Izigravao sam hladnog čoveka, a svoje vreme su bili u mom gnezdu i 24 časa pod prismotom. Čak smo Lazaru ovdje stavili onaj prvi silikonski čip, da znamo u metar gdje se nalazi. Kakav je osjećaj kad zagrliš svog sina? Nema lepše. On je bio kod mene jednom, nikad neću taj, kada je došao iz bolnice, mama mu je umirala od karcinoma. I rekao je, tata, kad mama umre, šta ću ja? I ja kažem, pa tu sam ti ja i baka, jedna, druga. Tu je deka, tu je ujak, tu su stričevi, ne brini se ništa. On je rekao, da, ali ostati bez mame je najgore. Ja kažem, jeste, evo, moja mama uskoro slavi je rekao, 60. je rođena, nema ništa ti da se brineš. Međutim, on je onako brižljivo me gledao i ja sam dugu noć plakao i držao ga za ruke, milovao ga, on je zaspao. Ona svetlost od kamina ga je po očima onako milovala i ja ga gledam i kažem, jedno ovo dete, otac mu je na robiji, a majka samo što nije umrla od karcinoma. I tako sažaljenje i ponos i sreću i tugu odjednom da osjetite, ja to nikad nisam nikome mogao da opišem.
gledao sam ga kao da je bio zlatno dete. Da onako tih bude, da onako... Svi su mislili da on tih i ovo baš zbog tih trauma što mene nije bilo kad je najviše... Koliko imao godina kada mu je preminula majka? 15. 15 godina. Znači kad mu najviše treba. Kad je najviše trebalo, to ti je neko vreme, hajde da kažem, puberteta, kada on divlja najviše, kada istražuje... Kada ulazi u život. Kad je tu na nekom prelaznoj... Pubertet? Da, da. I sa kim on sada živi? On živi sa devojkom, devojka mu studira neki fakultet, radi, on radi. Odlično, ima nevjerovatnu ljubav prema kućićima. A od 15. godine sa kim je on živao? Živao je sa bakom i sa dekom, sa ujakom, sa mnom, sa... Moja majka je dolazila, moja sestra, bilo je tu. Imao je ljubav sa svih strana? Ne, imao je. Što se tiče ljubavi, to sve je imao. Jasno. Međutim, Lazar je carsko dete. On je pored mene i njegove pokojne majke imao sve i ja sam pružao zaista previše što se tiče materijalnog da bi nadoknadio ono što je falilo, a to je porodično. Ne psihički, psihički on znao da njega... A Kristijane, jel odeš nekad na grob njegove majke? Uvek odem, zato što je sahranjena na istom groblju gdje su i moji roditelji i moja baka. I ne prođe skoro ni jedan put da ja ne obiđem Danijelu i sada i njena majka sa njom zajedno u grobu. Što mi nekako uliva nadu da je sada njena majčica pored nje i da su zajedno gore i da je mnogo lakše. Je li ti teško? Pa jeste, zaista mi je dosta teško. Voleo bi da je Danijela, ne zbog mene, ne zbog njenog života, nego zbog života koji je njoj značio sve, a to je Lazar. Živa. To bi bilo. Makar me nikad ne videla. Makar ja nikad nemao sreću da bude Danijela živa, da Lazar ima sreću i ona. Koja je uvek želela njenog sina, za kog se borila uvek i uvek je govorila dok sam ti ja živa, tata ko je tamo ili ovamo, ne brini se, imat će sve. Da. Dobro. Ćemo sljedeći tem. Može. Ajde. Ovo je otac Kristijana Golubovića, uhapšen i osuđen na doživotnu robiju. To je još jedan bolni naslov. Pa, moj tata je radio što je radio i pošteno i loše, kao i ja. Nažalost, duplikat sudbine mog oca ja imam. I on je tada... Vlada došao u situaciju da dobije doživotnu robiju. Posle nekoliko godina on je pobjegao iz zatvora. Došao je u Beograd i je rekao hladnokrvno moje baki, sve prođe pa i doživotno. I onda je to nastalo, ajde da kažem, kao anegdota. Kako može da prestane doživotna? Kada znači umreti u zatvoru, on kaže pa jednostavno, kaže pobegneš iz zatvora, sam je skratiš ili ukineš. Čekaj, jesu ga uhapsili posle toga kad je on pobegao? Nakon 17 godina. Nakon 17 godina? Da, i u zakonu... 17 godina u bekstvu bio. Tako je, i zakon... A to je onda bio fenomen. Da, i pazite, zakon u Nemačkoj je takav bio, kad su ga uhapsili, da mu je sudija obrazložio da stres koji je doživeo za 17 godina skrivanja i bekstva je ravan onom stresu koji da je ležao u zatvoru na kaznu. I ukinuo su to presudu. I kada je on preminuo? 1994. je preminuo mjesec i šest dana pre nego što će da vidimo sina Lazara. Rekao je te večeri za moj rođendan 30. novembra, samo da vidim tvojeg sina i mogu oči da sklopim, jer Kristinina dva sam dočekao. Posle nekih par sati mi je javljeno da je on ubijen ili da se ubio. A šta je o ta dva istina? Ne znam. Samo znam da su pričali za neku trojicu da imaju veze s tim.
I ovaj, ti ljudi su isto nasilno umrli, sva trojica. Tako da... A tvoj otac bio tip čoveka da je se sam ubio? Ne. Ostala je misterija te noći, čak sam čak, ja sam obdukciju tražio dva puta da se radi. I uvek je odgovor bio gušenje. Gušenje? Kako je mogao čovek koji je duplo jači od mene bio fizički da se uguši sam ili da ga neko uguši? To je nevjerovatno. Ja mislim da ceo ovaj vaš studio ovde, da ja mislim da 10 MMA boraca da uzmu uži, da mi stave na vrat, da bi to bila borba na život i smrt, gde bi mnogo ljudi stradalo dok bi me udavilo. A kamoli, ovde ispada da su neka tri ljigavca narkomana kao ušli u kuću i mog tatu ugušili toliko perfektno i stavili mu ovoliko parče kabla od televizora i kao na kvaku i on je sedao na pod. Zaista toliko misteriozna smrt. Očešljan. Jel ti nedostao otac? Kako ne? Evo danas radim neke moleraje, neke zidarske poslove, neke fantazije izmišljam po zidovima, kao i kod vas ovde ovako lepo i moderno. Nedostaje mi, jer je on bio najkreativniji čovjek i najtalentovaniji koji sam ja upoznao u životu. On je u svakom smislu bio moj idol i uzor. Ja sam bleda kopija mog oca. U pisanju, u crtanju, u pevanju, u sviranju, u zanatima, u pričanju jezika stranih. Sve što je moj tata radio, ja sam pokušao da imitiram. Uspeo sam u 70% stvari. I postao ovaj Superman sada. A zamislite da sam ga prestigao. Ja bi bio... U sve to pisanje, crtanje, slikanje i pevanje, tu je bilo malo i kriminala. Je li tako? Nažalost, imali smo... Moj otac imao talenat za otvaranje brava, sefova. Sa čuvenim bradačom je bio drugar, koji je najčuveniji otvara sefova u Jugoslaviji tadašnje. A zašto si ti bio obdaren? Pa slično tome i ovaj, to me zanimalo. I onda sam otvarao eto, ta vrata, prozore, razne brave, pravio ključeve. Ljudima uskako na 6., 7. i 9. sprat preko oluka, terasa, odnosio zlato, pare, vrednosti. Ali opet nekako sam se tešio da pljačkam neke bogate koje ima, to ništa ne znači. Kada bi sada tvoj sin nešto tako uradio, jel bi stao na put tome? Uff, najverovatnije, najverovatnije. Ja sam mu samo jednom u životu rekao, nemoj da dozvoliš da idem po zatvorima i sudovima, jer to su najgore institucije, sa najviše sramote, sa najviše bačenog vremena u životu, ljage, svega što ne valja. Sine, koliko god zaradili od kriminala, presješće nam katad. Hvala, idemo dalje. Zbogom, majčice moja, volit ću te zauvek. Kristijan Golubović se potresnim govorom oprostio od majke. Milanka je ispraćena na večni počinak uz pesmu Pukni zoro. Pa, Pukni zoro je bila omiljena pesma i rekla je jednom u šali. Ako umrem, neka to zasvira meni na grobu. Eto, čisto tako. Nisam ja, kaže, bila kafanska žena i žena koja je volila kafanu, veselje i ovo, jer se ceo život borila. Tugovala i veselila se za svoju decu i činila nešto nevjerovatno. U koliko godina je tvoja majka preminula? U 66. U 66 godina? Da. Od čega je preminula? Ona je zaspala u snu i posljedice vajda šećera. Šećer. Kristine, sad se nameće sljedeće pitanje. Je li istina da si ti sa svojom majkom uhapšen u crkvi Svetog Marka zbog prodaje narkotika na relaciji Novi Pazar-Beograd? Čovjek koji je došao na sud i priznao djelo da je njegova droga, da je on sve to organizovao i sve, je bio ignorisan na sudu.
Ja koji sam došao u crkvu da zapalim sveću i nisam nikoga doveo u crkvu, niti sam kome rekao da uzima bilo šta. U crkvi mi nikad nije nađena droga. Nikad nije nađen DNK na drogi koja je 20 km bila dalje od crkve, kod moje majke u stanu. Moja majka, koja je 100 puta krivlja od mene, kad biste delo gledali sažeto, jer je kod nje nađen i DNK na paketiću, i nađena droga i pištu sve u kući koja je 20 km dalje. Jel ona to znala sve? I ona je znala i uhapšena devojka koja je za policiju radila. I čovek koji je bio tu uže član naše porodice, on je priznao, govorio, međutim, oteran je prosto iz sudnice. Nas ne zanima, nas interesuje Kristin i čao. Planetarno vam pričam, ne postoji nigde gde je osuđen čovek za 100 grama droge koje nije imao kod sebe, nije pronađena, 14,5 godina. To još nije u istoriji pravosuđa nigde na svetu učinjeno. Znači, to dokazuje da je Kristijan fenomen na kome se trenira strogoća, nekakvi zakoni sa petostrukim aršinima. Da. Tvoja majka je bila udata za kriminalca, je li tako? Pa rekao bi za jedno siroče. Kada uzemo ceo život, je li tako? Da. Ceo život kada uzemo, to je meni potpuno jasno. Ali negde sada i javnost je upoznata sa time da se tvoj otac bavio time, je li tako? Tako. I sada me zanima, je li se bavila i ona tim poslom? Da budem iskren, jeste. Da budeš iskren, jeste. Kako je na tebe to uticalo i kako si ti gledao na to? Ti si tvoju majku voleo i dan danas najviše na svijetu. Znate šta? Kako je to kada ti je majka umešana u kriminal? Kako je to? Pa postoje majke i postoji moja majka. Mislim, mnogo ti hvala na iskrenosti večeras. Pa, ja nikad nisam ni lagao, ja kažem uvek istinu. A što je ljudima fascinantno? Evo, kazat ću vam da je moja majka mogla da odluči čak kao pravi don mafiji o nečem životu. I da se mnogo puta pitala, kad je moj život bio ugrožen, da li neko da živi ili da mre. Toliko je bila jaka. Toliko je bila jaka. Moja majka je pragmatično bila, pa je to, ja kažem, glava naša porodica. Ili ti je naše, ajde, bande. Ona kad kaže nešto, to je kraj je. O tome se ne raspravlja. A Kiki, je li ona bila, je li to splet okolnosti negde da se ona bavila time i određivala takve stvari u životu? Pa ona je bila na muci. Sa svim poštenim stvarima što je u životu krenula, postojali su truli kriminalci unutar poštenih ljudi koji su doveli do toga da ona razmišlja drugačije i da krene nekim drugim putem. Da li su vam vaše tetke, strine, ujaci, vaša familija, rodbina, kada pogledaš otac se bavio time, majka se bavila time, Kristijan, njihov sin se bavio time, su krenuli leđa vaš vama, svima vama, familija? Pa generalno, cela familija je bila luda. Svi su se bavili nečim sličnim ili tim što je moja majka, ono, ajde da kažem, prednjačila. Moja majka je bila jedna iskrena, dobra žena koja je pomagala svima. Za uzvrat je dobijala kombinacije. Kombinacije, znate, tranzicije, komunizam, ovako, onako, raspad Jugoslavije, šverceriji, ovo ili ono, i onda je majka samo se snašla u tim situacijama. A je li to bio njen izbor? Ili je ona imala taj neki adrenalin koji je nju gurao? Nju je guralo da za što kraće vreme, što više obezbedi svoju decu i unuke. I sve ljude oko sebe da zadovolje. Kada bi sad mogao da vidiš svoju majku, šta bi je rekao? Ajmo sada iz početka na neki drugi način. Ti uživaj, ja ću da radim. Odmori, stara majko, to bi je rekao. Kristijanove tajne estrade 90-ih. Dve pevačice sa kolegom šmrkale i orgijale. Na svadbi je nosila kradenu bundu, pa sam je pljunuo. Pa dobro, ovdje su malo izvrnuli.
Koje su to dve pevačice sa kolegom Šmrkalom? Ajmo da prevedemo ovaj naslov. Ajde da prevedemo. Ajde. Bila su dva momka i dve pevačice, mnogo jake. Nigdje se šmrkale. Če da mi kažeš ko su? Gurale dilde, šampanjce, grliću od šampanjaca, stavljale kašikicom za kašiku kokain na svoje genitalije. To je bilo narkorgijanje. Pošto sam ja uvek bio sportista, a ovaj dečko nije, on je, zvali smo ga Roventa, ona 1600 vati, on je šmrko još više od njih. Tu ih je tero sve i svašta. Ja sam bio Đenka u toj situaciji. Snimao, bile su one hitači VHS kamere. Malo sam, prvo sam krenuo iz predsoblja pa iz plakara, na kraju su mi stao na sred sobe, jer su toliko bile prebijene da nisu me ni videle. Još da sam se skinuo i go, ja mislim da me ne bi razlikovala od onoga i ona je bio tetoviran i nabilovan. A koje su to dve pevačice bile? A stano traži šta neke, ja sam previše iskren. Jesi, pa reci mi jednu. Ali to traže gledalci, oni su navikli to od tebe. Ne mogu iz poštovanja prema njihovoj deci, prvenstveno. Neki imaju muževi, su živi, neki mrtvi, neki su sa drugim ženama. Popljivo bi po njima i po... Svima njima. Tako da... A su to bile narodne pevačice? Pa bilo su sva, pa. I narodne, i pop, i... A koju si pevačicu pljunuo? Pa jednu od te dve. A jednu od te dve? Ali zašto? Zašto? Bilo je neki kao crveni karpet, kao... Naši, ono, kao... Ona je sad fina, nosi belu burmu sa kamenjem, ima Louis Vuitton torbicu, znaš, ona kao poljubila je majmuna u dupe. I sad ona meni kao zdravo i sad, na primjer, ja sam Jasmina. A pazi, 30 puta sam je, pa da kažem, opleo po jedno 5 sati seksa. Orgijali smo 10 puta i ona sada bi javnosti rekla kako ona mene ni ne poznaje. Ona se mene kao upoznajemo se na crvenom tepihu. I onda ja pljunam. Pa kaže mi barem zdravo. Ako se bojiš muža, brata, sina, dede, barem mi kaže zdravo, čoveče. Toliko sam zaslužio kao čovjek. Zašto? Jel te krijem 20 godina od najgore sramote koju imaš? Ne bi imala ni muža, ni decu da sam ja otvorio usta. I ti mene kao, šta? I sada to svi znaju. I kad ja priđem njoj sada na nekom mestu i pružem joj ruku, ja ispadam lažov. Gledaj, mi znamo kao po nekim njegovim pričama gledaš od ranije da je bila hoklica, ono, orgije. Ovoga devojka ni ne poznaje, bre. Ko je on, smrad, lažov. E, samo zbog toga. Zbog toga. Sam je pljuno. Jasno. Dakle, ti me ne poznaješ? Ona kaže, ne. Ali kaže, drago mi je da sam te upoznao. I ja je pljuno. Jer ja pljujem droge. Jasno. I poremećene žene. Nikad neko normalno. Kristijane, idemo na još jedan naslov i večera se završavamo. Ajde. Ajde. Kristijan Golubović je opleo po Teji Tahirović. 95% od pevačica su takve ili još gore. Ako si javna ličnost i dopadaju ti se takve čarolije seksualne, ne sme da dođu do javnosti. Ako si uradila to sa namerom, tek tada si... Totalno abnormalna ličnost. Ali ti si isto javna ličnost koja je vodila ljubav i imala seks pred milionima. Da, nisam gurao dva dilda u sebe ili u Kristinu Spalević. Nisi. Pa znači granice. Došli smo na početak priče. Da moraju da postoje granice. A pogotovo za žene. Jel ona dama, čak i da je k***a, mora k***a da ima granicu jer je žensko. Za mačkom se ne vije rep. Ošuri mačku i ode. Njau! Ništa. Mačka rasfuca se, ostane rupetina, svi je gledaju. Kaže, vidi ova k***a. Vidi ovu mačku i rinu, svi je jašu. Pa ne može tako.
Moraš da imaš obraza. Danas, sutra ćeš postati majka. Te p***, prste, te ovaj, te ono. A muž? Gde je muž? Gde je dečko? Gde je brat? Gde je otac? A dedu da ne spominjem. Prevrću se u grobovima. Misli sada ja, moj deda, ti sa ovaj general tamo bio i bio negde na Solunskom frontu, da čuje krade, Kristijan krade parfem u s***. Pa prevrnuo se dva put u grobu. Čujte, galije plave, ovo, ono. Austro-Ugarsku pobedi smo, prošli smo Solunski front, osekoše nam prste u opanke. I brate mili, na kraju ti praunuk krade parfeme od 20 evra po... To je plan. E sad, jel jeste tačno, nije? Da. Mora da ima granica. Moramo da imamo jedan nivo koji ne smemo da pređemo ako držimo do sebe. Ti misliš da konkretno sad to je bio taj naslov da ona nema granicu? Jel tako? Ne, izgubila se granica kad si ti dozvolila kao dama, kao žensko biće da te neko snima pri tom činu. Kristijane, nažalost, i dođe smo do kraja. Dobro. Nažalost. Bićemo opet u nekoj drugoj prilici. Bože, zdravlja i sreće. Kristijane, još jedno pitanje za kraj. Da li te je sramota tvoje karijere? Da li te je sramota nekog tvog prethodnog života? I da li se stidiš nečega? Zavisi koje karijere, i ona kriminalna i ova... Mislim na kriminalnu karijeru, ne samo na tom. Nije me sramota, nisam cinkario, nisam nikoga odao, niko nije robio zbog mene da sam ga ja dao policiji, nikad nisam dobio batine od stražara ili od nekog zatvorenika. Znači, ostao sam čestit, snažan, jak i ponosan, a da sam krao sirotinju ili nekoga, bilo bi me jako sramota. Sramota me je što mom detetu ili nekim ljudima koji veruju u mene kao dobrog čoveka i u to su ubedili, da imaju predrasudu da sam ja možda i dalje lopov, da sam kriminalac, da sa mnom mogu da imaju problema u bilo kakvom smislu. Ja im kažem, to je prošlost, to je ružna. Kristijane, si stavio tačku na sav tvoj kriminal koji je bio iza tebe i u čemu si sve ti učestvovao. Je li tu stavljena tačka zauvek? Sa moje strane da, ali sa druge strane... Drugi te mešaju u to. Uvek me pita, uvek me nekako iskušava. E, vidim, tu mogu kombinaciju da napravim 7, 8, 10, 20, 50 hiljada i uvek si tu nešto u kotlu. Ali čim pomislim na dete, čim pomislim na decu, na kuću, na dom, na leganu lovu koja dolazi sasvim lagano i lepo, što bi ja rizikovao i što bi se više ponašao konkretno? Razumem. Ja mogu da zaključim da tebe nije sramota tvojeg nekog bivšeg života i svega toga i da se ne stidiš jednostavno toga i da je to jedan Kristijan, Aleksandar Kristijan Golubović. Ja sa dva imena imam i ponosim se njime, nikad niko nisam prevario. Neki će to da osude, što sad ja to tako kažem, da se ti ne stidiš toga i što ti potvrđuješ. Neki će to da pozdrave, a i to je negde sve ovaj život. Ne valja ni kad nas svi vole. Ja sam bio to, pa, moja baka je govorila, Isusa Hrista, koji je prepovedao samo najbolj, kao kvalifikovan kao najbolji čovek na svetu, tadašnjice i sadašnjice, i negrešiv, pa ga ne voli, kaže, više od 50% planete. Još jednom, veliko ti hvala u ime Hype televizije, Hype produkcije, svih kolega koji rade na projektu emisije Pretres i u moje ime, što si bio moj gost i što si bio iskren. Hvala ti. Veliko ti hvala još jednom. Takođe. Dragi poštovani gledoci, čuli ste priču Kristijana Aleksandra Golubovića. Ali zadržat ćemo se na tome Kristijana Golubovića. Ne menjajte kanal, ostanite na najboljoj Hype televiziji. Kliknite subscribe za naš YouTube kanal i zapratite nas na Instagramu hype.tv.rs. Do gledanja. Prijatno. Hvala, Kristijane. Ćao, dobro. Odlična emisija.